Ja želim pre svega deci, roditeljima i celom selu da čestitam obnovljenu školu, nije nova, ali kao da je nova. Naravno i nastavnom osoblju. Imate možda sad, uverit ćemo se to, nadam se svi, najbolju školu u Pirotu. Ovo selo to i zaslužuje. Nadam se da ćemo imati đake za ovu školu, nadam se da ćemo imati đake i za odeljenje dečjih vrtića, da će broj đaka rasti, a mi ćemo da se trudimo da deci omogućimo da uspešno odrastaju, da budu dobri đaci, da naravno budu dobri ljudi i da ne napuštamo ni Pirot, ni selo, ni Srbiju. Ja želim da čestitam i ljudima koji su radili na ovom projektu, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, ali i naše prijatelje iz Montane. Ovo je osmi projekat koji smo mi realizovali, a osam smo i kandidovali. Dakle, vrlo uspešna godina i za nas što se tiče prekograničnih projekata, 8 od 8. Trenutno pripremamo prekogranične projekte za sledeći poziv. Biće ih više, dosta ima interesovanja. Dosta ljudi žele da sarađuju sa nama iz susedne Bugarske, ali o tom potom. Ovo je jedan uspešan projekat koji smo sada završili. Otvorit ćemo ga, nadam se da će ih još biti, a vama, deco, da lepo učite i sve najbolje.